Dobro večer. Ovog petka pitajte, a i mi pitamo, predstavnike civilnog sektora kako smo sarađivali u ovoj 2015. godini. Trudili smo se kao kuća da ispratimo sve važne događaje, kada su političari u pitanju, pratili smo sve ono što kažete vi, gde nema struje, gde su raskopane ulice, ima tu još mesta gde se trudimo da podsjetimo nadležne da treba pomoći. Kada je asfaltiranje ulica u pitanju, neki prilazi i dalje čekaju da postanu prioriteti u direkciji za izgradnju grada, ali tu smo i mi kao kuća da podsjetimo svaki put gde ima problema. Sa našim večerašnjim gostima smo, ja bih rekla, dobro sarađivali u ovoj 2015. Trudili smo se da na najbolji mogući način prenesemo koji su to problemi organizacija, predstavnik organizacije, odnosno organizacija, čiji su predstavnici večera sa nama i vama u studiju. E, večeras je prilika da neko, kako bi rekla mlađa generacija, podvučemo crtu na kraju ove 2015. Nema još mnogo dana. I da vidimo koliko smo mi kao medijska kuća uspeli da odgovorimo potrebama civilnog sektora. Gde ste vi tu? Vaša pitanja i večeras na 415 07 03. Primamo broj telefona i otvoreno od ovog trenutka za vaše uključenje. A sa nama i vama večeras predstavnici tri potpuno različite organizacije u civilnom sektoru. Da vidimo koliko smo mi kao mediji bili dobri, naravno čekamo i vas da čujemo vašu ocenu kako smo sarađivali sa ovim sektorom u 2015. Olgica Pljevačić, član Saveta za rad sa osobama sa invaliditetom, pri kabinetu gradonačelnika u ovom novom sazivu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Inače, sekretar udruženja obolelih od multiple skleroze. Dragan Đorđević, mreža KRIS i odbor za ljudska prava. Dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. I Snežana Andrić, generalni sekretar mladih ambasadora. Dobroveče, dobrodošli. Jel mogu da krenem, dakle, za početak po jedno pitanje ovako blic, jeste li zadovoljni kako smo mi kao kuća sa organizacijama osoba sa invaliditetom sarađivali od 2015. Pa mogu da vam kažem, od kada je počeo projekat letos, kad smo se prvi put dogovarali, kada smo imali onaj sastanak, ja prosto nisam verovala da ćemo moći u decembru mesecu da stavimo crtu, kako rekao ste, jer da nije bilo vas medija, ja sad govorim o našem savetu za rad sa osobama sa invaliditetom, ne bismo mogli da profunkcionišemo sigurno, da nismo nekoliko puta imali gostovanja kod vas po vašem pozivu, vaša saradnja sa svim nevladinim organizacijama kod nas u Nišu. Mi smo uspeli već da se lepo nasmejemo kad pričamo sad o tome. Dobro, vratit ćemo se tokom emisije kako je to izgledalo tokom godine. Mreža KRIS, odbor za ljudska prava. Da, naravno, apsolutno od sastanka. Jednostavno, ovo je po meni jedan od dobrih primjera koji pokazuje šta znači projektno finansiranje, između ostalog, i projektan pristup nekom poslu, konkretno kada mediji dobije novac za ono zašto je aplicirao u pravom smislu te reči, ali šta je ovaj posebna vrednost i ove godine saradnja i sa vašom medijskom kućom jeste da mediji i organizacija civilnog društva su na istoj strani. Oni su partneri. Mi smo partneri u rešavanju problema građana, rešavanju problema neke zajednice. Unazad gledano, nismo uvek prepoznali međusobno tu ulogu i važnost i sinergiju koju možemo da kreiramo skupa ka donosicima odluka, ka građanima, usmereno za rešavanje nekih problema. I ja mislim da je godina na izmaku jedan od boljih primjera saradnje generalno medija na lokalnom nivou, TV zone naravno, i organizacija civilnog društva. Što se tiče naših tema kojima se mi usko bavimo u organizaciji koja se bavi ljudskim pravima, zaista su mediji ključni partner. Bez obzira da li je u pitanju pojedinačna sudbina nekoga kome su prekršena ljudska prava ili su u pitanju prava neke društvene grupe. Mladi ambasadori, šta kažu? Kako smo sarađivali ove godine? Mislim da smo sjajno sarađivali i ove prethodne godine. Mi smo i mlada organizacija, postojimo tek dve godine, tako da zaista od samog starta imamo jaku podršku televizije Zona Plus i to nam stvarno znači, jer pored onog našeg standardnog programa, koji možda više malo elitistički okrenut samim ambasadorima, mi radimo puno konferencija, nekih akcija i kao što je bio majski turnir ili sad kreni ICT konferencija, gde nam je zaista i najvažnija ta podrška medija, jer prosto se tada okrećemo jednoj širokoj masi, širokoj grupi ljudi i zaista nam je bilo bitno sve ono što smo dobili od strane medija. Tako da zaista, evo, ja se zahvaljujem ovom prilikom i zaista verujem da ćemo i nastaviti ovim putem.
Ja sam sigurna da će biti prostora da sarađujemo i u 2016. godini, na kraju krajeva na ovom našem medijskom nebu, rekao smo malo čas, nije bitno kako se zove kuća, kada ekipa zna šta treba da radi, tu smo da zajedno ispratimo šta je zapravo taj javni interes. E pa pošto u ovom trenutku nemamo prilog, da ne bismo gubili previše vremena, da ne bismo gledali po nosu priloge o sve tri organizacije, iskoristit ću priliku da sednem. A pitaću vas, dakle, Olgice, koliko mediji uspevaju da isprate šta je javni interes osoba sa invaliditetom? Da li smo dobro pokazali šta je javni interes? Da, kao mediji da. Međutim, nismo mogli da se izborimo baš zato što nije ovaj savet koji je sada pre 7 dana gradonačelnik potpisao i složio se sa svim imenima, 15-oro je na toj listi iz raznih institucija grada Niša i 5 predstavnika invalidskih organizacija, različitih invalidskih organizacija, dok u prethodnom savetu je bila tu samo jedna osoba sa invaliditetom, daleko od toga da možda on nije mogao da se izbori, međutim ne, savet nije funkcionisao. Negde u aprilu mesecu, kada je prethodna predsednica dala ostavku, pogodilo se u isto vreme kada je i bivši većnik koji je resorno bio zadužen za rad sa osobama sa invaliditetom, nekako istovremeno su dali ostavke i taj savet nije funkcionisao. Mnogo toga bismo mi rešili, možda bismo i pre toga mogli da dobijemo i sredstva koja smo dobili tek pre par dana, kada je gradonačelnik insistirao, 3. decembar, Svetski dan invalida, kada smo bili kod gradonačelnika na prijemu, to nije bio prijem, znate ono, prijem, sad ću ja nešto da slušam vas, vi pričate. Ne, mi smo imali komunikaciju. Pitanja smo mogli da postavljamo i gradonačelnik nam je davao odgovore. Tu je bio sada i novovećnik koji je resorno zadužen za rad sa osobama sa invaliditetom, koji se tek uhodava i upoznaje, ali čovek koji je jednom takođe u ovoj istoj kući bio sa mnom ovde i pokazao je izuzetno dobru volju. Gospodin Aleksov, je li tako? Tako je, gospodin Aleksov pokazao je izuzetno dobru volju. Nije to samo volja, nego i želja za saradnju sa svim invalidskim organizacijama. I gradonačelnik je tada verifikovao i ovaj nov spisak, nov stari, korigovana su neka imena i uspeli smo da se izborimo da nam na čelu tog saveta bude ponovo Jordan Ivanović. Jel mislite da je, da ima tu uloge medija? Kako da ne? Pa mi da nismo bili ovde kod vas par puta i da nismo to glasno pričali, mi ne bismo došli ni do kakvih rešenja po bilo čemu, da li su u pitanju bile finansije, da li je u pitanju bio rad saveta za rad sa osobama sa invaliditetom, da li je bilo u pitanju konkurs, da li je u pitanju bilo finansiranje i isplata. Mi smo prve isplate, neka udruženja su dobila posle 7 meseci, neka udruženja posle 9. Naše udruženje konkretno je dobilo u novembru mesecu prva sredstva za 2015. Sada drugu polovinu sredstava mi smo dobili 4. decembra. I opet kažem, to je bilo pred nama kada je gradonačelnik zvao finansije i rekao je sutradan sve ono što se duguje da se isplati invalidskim organizacijama i nama je isplaćeno. Jel to znači da uspevamo negde da pratimo svi zajedno šta je javni interes građana Niša? Dakle, sada ste predstavnici svog sektora. Pa, mediji su ključni da u fokus javnog prostora, u fokus javnosti stave neku temu. Mi prosto, organizacije civilnog društva i generalno građani ne bi mogli bez medija da ono što je ključno za neku grupu, ono što je ključna tema, problem lokalne zajednice, jednostavno predočimo najšire mogućem broju građana, znači kojih se sve to tiče, bez medija. Naravno da mediji tu imaju, jedna od uloga medija je tu i to je jako važno. Mediji su takođe i poslednja brana demokratije, se tako kaže. Kako da prepoznamo šta je javni interes u svakom trenutku? Je li to moguće izvesti? Vi i mi, svi zajedno. I mi i vi u istom trenutku. Dakle, kako to da prepoznamo? Pa, jednostavno, nadam se da, evo, možda ćemo u vremenu koje sledi, iduće godine, narednih godina i tokom naše buduće saradnje, od nekih informacije vesti preći na nivo da će mediji nama biti partneri i prijatelji u smislu da će od neke informacije vesti praviti temu. Napraviti temu znači baviti se do kraja, propratiti do kraja nešto što se dešava, što tiče svih građana. Naravno da mediji mogu da prepoznaju, to jeste posao novinara i uposlenih u medijima,
Šta je javni interes? Građani, udruženja građana su tu da jednostavno na neki način stave na neku listu prioriteta, podsete sve nas i dodatno pojasne medijima, odnosno novinarima, zašto je to važno da ovog trenutka bude. A tiče se svih. Jednostavno, ako bez medija u ovom trenutku, mislim da građani ne bi mogli da uopšte sami prepoznaju šta je javni interes. Jedna od najvažnijih funkcija jeste medija da građanima omogući informisan izbor. Ali svako od vas ima različito. Dakle, vi se bavite osobama sa invaliditetom, Dragan se bavi ljudskim pravima, Sneža se bavi mladima, mladim ambasadorima. Svako iz svog ugla smatra da je njegov sektor jako važan i ne biste radili to da to nije tako. Tako je. Htela sam ovo što je rekao Dragan sada da se ne dovežem, koliko su važni mediji. Pre možda jedno 5 meseci takođe u ovoj kući, u ovom prostoru, imala sam jednu emisiju sa vašom koleginicom i tada je rekla, i zaista kako je rekla, ona je to i obećala, tada sam gostovala i pominjala sam sve ovo upravo sa što sam pričala, da mi ne znamo većnika novog, da još uvek se nismo sastali i ona je rekla, zvaću ga za dan, dva, pozvan je bio, bio je, gostovao je. Povezala nas je vaša koleginica da što pre mi počnemo tu neku komunikaciju i mi smo od tada nastavili bilo kakav razgovor na bilo koju temu, bilo koji problem u kontinuitetu do sada. Nadam se da će to da bude još bolje jer je već i rutina u pitanju i ja kažem i tog dana 3. decembra gde je takođe vaša kuća bila prisutna, gde je sve to snimala, razgovor sa gradonačelnikom, ubrzo posle toga, 3-4 poziva je bilo i od Zone Plus i od drugih medija za našim gostovanjima da mi kažemo sada te naše utiske. A mi to ne bismo mogli da nije vas. Interes, javni interes mladih ambasadora. Vi se pa bavite mladima, kulturom, sportom, privredom, proširili ste svoje delovanje u odnosu na prvu godinu kad ste bili samo ambasadori kulture. Jeste, pa da. Ali upravo ja nekako i smatram da treba što više dati mladima prostor u medijima. Prosto možda i nisu dovoljno zastupljeni, jer svakako ja zaista duboko verujem, ja lično i moja organizacija, da trebamo što više da pitamo mlade i da ih saslušamo, da vidimo šta je to što je njima potrebno i šta oni prepoznaju kao javni interes, jer na kraju krajeva oni treba da nose ovaj grad i da ga razvijaju dalje i da stvaraju za neke nove generacije jedan lepši i bolji Niš. I to ono što ste već i pomenuli, jeste mi pored kulture se bavimo i sportom i preduzetništvom i to smo negdje prepoznali kao možda i najvažnije granu u kojima mladi treba da se razvijaju. Jer svakako je najrazvijenija društva ako nemaju razvijenu kulturu, mislim da zaista i nemaju neku budućnost, kao i takođe i sport i zdrave navike. I ono što je možda i najveći problem u Srbiji jeste ta nezaposlenost i onda mi se i nekako trudimo u našem udruženju da što više edukujemo mlade ljude, da budu, malo pre smo pričali o tome, biznis orijentisani, to jest da je razmišljaju da sutra da ne očekuju da ih čeka neki posao kad završe fakultete, nego da prosto i oni sami se formiraju kao ličnosti koji će sami stvarati prilike, sami stvarati posao i prosto treba im dati prostore i u medijima i ovako u gradu i treba ih što više promovisati i učiniti ih dostupni svima nama. Snežda reče problem. Gde su problemi? Koji su najvažniji problemi koje bismo mogli negde zajedno da rešimo sad u ovom trenutku? Dakle, evo, ovo prihvatamo, treba više forsirati mlađu generaciju, od njih stvarno možemo da naučimo mnogo. Šta vi kažete? Ono prvo što ćemo sledeće nedelje kao novo formirani savet koji će krenuti, imat ćemo prvi taj sastanak naš, ono što je najveći problem je finansiranje za iduću godinu. To jest, nazivaju ga konkursom. To nije konkurs. To ne može da bude konkurs jer mi nismo profitabilne organizacije. Čak i mi koji pišemo programske aktivnosti pri Ministarstvu za rad i zapošljavanje, Republičkom ministarstvu, ide kao projektna aktivnost kontinuirano svih 12 meseci. Mi ovde u gradu smo onog dana dobili odgovor od gradonačelnika da ćemo od februara meseca, eventualno mart, moći da počnemo da dobijemo sredstva za sledeću godinu, naravno redovno, kvartalno, zato što razlog je taj što nije bio usvojen budžet grada Niša. Nije usvojen bio budžet i još uvek nije usvojen ni republički budžet. A mi smo u obavezi bili do 7. decembra da predamo naše projektne aktivnosti za svih 12 meseci 2016. Čak i kalendar za januar i februar.
Republičkim institucijama kojima pripadate, jel tako? Tako je. Ja kažem, neka je to i zrno, ali da znamo zasigurno da ćemo to jedno zrno da dobijemo u januaru mesecu. Gradonačelnik je rekao da će da se potrudi, da to što pre bude i da to jeste ide. Konkurs, crtica, projektne aktivnosti. Jer vi ako konkurišete za nešto, ne možete unapred da znate u oktobru mesecu sledeće godine šta je to što biste vi eventualno mogli da uradite. To je sve, mora da se radi u kontinuitetu, ali nešto što je projektna aktivnost, to je nešto što je vezano usko za invalidsku organizaciju, šta je to što ćete vi da radite svih 12 meseci. A ako nešto uspemo sa nekim konkursom, da li je to grad, da li je to neka nevladina organizacija, da li ćemo da konkurišemo kod ministarstva, pa nama može takav jedan projekat da prođe, to je drugo. Finansiranje je problem. Šta će biti, šta je u ovom trenutku problem u vašoj organizaciji? U našoj organizaciji, znači, jeste održivost organizacije. Pazite, organizacija civilnog društva dela sudbinu društva i mi se nalazimo u tranziciji. Znači, dolazim iz organizacije koja radi, evo, već punih 16 godina postoji i radi. I naš osnovni program jeste program besplatne pravne pomoći, zato što i u ovom trenutku, na kraju, na izmaku ove godine, država Srbija nema institucionalni sistem besplatne pravne pomoći. Na taj način je ogroman deo naših sugrađana onemogućen i nema jednak pristup pravdi, nema adekvatno pravnu podršku. Šta nedostaje? Finansije da biste imali neko ko će besplatno da pruži pomoć ili ne? Uvek se, organizacija civilnog društva, odnosno organizacija s koje dolazim, funkcioniše na osnovu projekata. Jednostavno menjaju se, ne postoji afirmativno okruženje kad govorimo o finansiranju iz republičkih izvora, znači finansiranju unutar države Srbije. Ono što jeste važno za organizacije civilnog društva, pa i za našu, jeste da se stvore pretpostavke za biznis, da se jednostavno finansijsko afirmativno okruženje stvori. Mi ne možemo u ovom trenutku da očekujemo podršku za taj javni interes, deo javnog interesa kojim se mi bavimo, od biznis sektora, zato što biznis sektor nije stimulisan da ove pomogne organizacijama civilnog društva, kao što je u drugim zemljama. U drugim zemljama se oslobođaju kompanije od poreza za onaj novac koji preusmere organizacijama civilnog društva. Sve organizacije civilnog društva se bave javnim interesom, delovima javnog interesa. Znači, finansijska održivost i ono što je takođe bitno, da održivost se ne odnosi samo na finansije, izgradnja kapaciteta. Proces u kome se nalazi naše društvo, znači pristupanje Evropskoj uniji, sve ovo što nas čeka, takođe nameće organizacijama civilnog društva dodatne obaveze da se dodatno specijalizuju, budu osnažene da pomognu državi Srbiji, da pomognu jednostavno razvoju društva, jer sve nas čeka jako puno posla otvaranjem poglavlja. Za to je neophodno i znanje, ne samo finansijska održivost. Vratit ćemo se i poglavljima, kako gledate na ono što nas očekuje u godini koja je pred nama. Šta je u ovom trenutku najveći problem mladih ambasadora? Pa mislim da svi delimo iste probleme. Bez obzira što se bavimo različitim ciljnim grupama, definitivno to projektno finansiranje možda i nije baš na nekom najboljem nivou, ni u Srbiji, a ja verujem, ni u Evropi. Prosto ima previše organizacija civilnog društva koji se bavi sličnim temama, slične su projekte i slične su ciljne grupe i nekako mislim da svi na kraju negdje konkurišemo za ista sredstva. Ono što je generalno možda problem mladih ambasadora, mi postojimo evo u februaru 2 godine, tako da je to isto potreba kada se aplicira nekim konkursima, bitno je šta ste uradili. Iskustvo. Jeste, apsolutno iskustvo je jako važno. Mi smo uradili velike projekte, ali potrebno je više godina da prođe da bi nas ljudi onako i prihvatili i shvatili nas kao neke ozbiljne konkurente na bilo kom konkursu. Tako da li mi se ono borimo, ne odustajemo i verujemo u sve tu priču mladim ljudima koji mogu da izguraju svaku ideju. Dakle, finansije su negde glavni problem u ovom trenutku. Svi znate šta ko treba da radi u svojim sektorima, ali finansije škripe s njima, jel? I to projektno finansiranje. Jeste. Ne, jednostavno bolje okruženje, afirmativnije okruženje za rad udruženja građana, organizacija civilnog društva. Šta znači afirmativnije okruženje? Pa upravo to, ako vi u delu politika koja se odnose na finansije i stimulišete one koji imaju novac da pomognu javnom interesu, da pomognu kroz podršku organizacijama civilnog društva rešavanje nekih, u jednom trenutku, totalno raspršenih problema, ali na kraju svi vode ka
javnom interesu i rešavaju neke probleme, vi ćete imati veće angažovanje organizacije civilnog društva, više rešenih, tako kažem, problema. S druge strane, volontarizam je kod nas, ključni problem za volontarizam u onom pravom smislu reči, jeste ekonomska kriza. Vi ne možete očekujete da ljudi, zato što prosto nemaju posao, kao što je nekim drugim državama, nakon svog radnog vremena posvete i odrede određeni broj sati i pomognu tom javnom interesu, kroz organizacije civilnog društva. Opet se vraćam na jednostavno neophodnost da se u sistemu u našoj državi stvori bolje okruženje za organizacije civilnog društva. Vi ste hteli, Olgice, da dodate nešto? Htela sam da dodam, ja opet sad isključivo pričam o svom sektoru, naravno, da kažem sektoru, ako je to uopšte sektor. To je veoma bitna ciljna grupa, to je veoma osetljiva kategorija ljudi i ako mi koji smo na čelu svojih invalidskih organizacija nismo tako veliki glasnogovornici, apsolutno ne bismo mogli da postignemo ništa. Jer sada rešavanjem ovog saveta mi ćemo da počnemo da rešavamo problem pitanje parkiranja, pa veći broj parking mesta, pa upravo za te projektne aktivnosti, pa ćemo moći obaranje, stalno smo se nešto ranije, uvek nam je bila prva reč da kažemo obaranje arhitektonskih barijera. Nisu one najveći problem, nisu barijere najveći problem. Psihičke barijere su mnogo veće, finansijske, ekonomske, socijalne, a ne fizičke barijere, jer ispunjeniji ste ako jedna organizacija ima dovoljno da može da funkcioniš u toku jednog meseca, da mi dobijemo dovoljno sredstava da možemo, ako je nekom neophodno da kupi 2 metra drva, da možemo, imamo pravo kao solidarnu pomoć, da ti damo i da ti možeš da kupiš to drvo i da znamo sigurno da si ti kupio ta drva. Nemojmo da tražimo, mi kao invalidske organizacije, ko će nama da pomogne. Oni treba nas. Zašto? Zato što su sve institucije koje bi pomagale invalidskim organizacijama na bilo koja vrsta pomoći, neka nam donese jedan frižider. On je oslobođen plaćanja poreza. Da zaposli jednu osobu sa invaliditetom, a po zakonu su u obavezi na 25 zaposlenih jedna radna organizacija da ima zaposlenu jednu osobu sa invaliditetom. Međutim, mi tu nađo smo i tu rupu, gde ćemo plaćati poene negativne i nećemo da zaposlimo osobu sa invaliditetom. Je li to jeftinije poslodavci? Jeftinije je. A mi ako ne počnemo da se krećemo među ljude, da budemo ravnopravni sa vama, to što ću ja malo usporeniji da hodam, to je apsolutno nevažno. Važno je, zato ja kažem, psihička barijera mnogo važnija od fizičke. Lako ćemo mi posle da opremimo fotelju, sto u visini tebe ako si u kolicima, da ti bude tu i kompjuter, ali prvo najteže je tu psihičku barijeru da mi prebrodimo. Ali nadam se sa ovim sada novim, ovako napravljenim savetom, da ćemo zaista uspeti, jer čini mi se da se mnogo više sada slušamo nego što je bilo pre. To je najvažnije, da sve više čujemo jedni druge. Stižu i pitanja gledalaca. Ja ću sada da pročitam pitanje, odgovorit ćemo posle reklama. Gledateljka nije želala u program, ali imamo ove savremene tehnologije, pa kaže kako da oni od 50 godina dobiju posao kad poslodavci traže samo mlađe radnike. Dakle, je li tu ugrožena ljudska prava? Ali odgovor slušamo posle EPP-a. Drugi deo emisije Pitajte civilni sektor u 2015. kako je protekla godina, kakvi su planovi u 2016. i kakva je uloga medija u čitavoj ovoj priči, pre svega naše kuće, koliko smo uspeli da prenesemo zaista građanima Niša koji su glavni problemi. Sve tri organizacije, čiji su nam predstavnici večeras ovde u studiju, Olgica Pljevačić, član Saveta za rad sa osobama sa invaliditetom pri kabinetu gradonačelnika, Dragan Đorđević iz mreže KRIS i Snežana Andrić, generalni sekretar Mladih ambasadora. Stado smo tu negde, dakle, problemi su vam slični. Finansiranje je zapravo taj kamen spoticanja svakako, svima. Projektno finansiranje.
za Dragana pretpostavljam da nije novina, s obzirom na činjenicu da vaša organizacija inače tako... Mi nikad nismo dobijali sredstva iz Republičkog fonda ili Lokalnog fonda, tako da nam je to jednostavno poznato, ali zaista treba osnažiti... Ali ste finansirali kroz projekte? Jedino kroz projekte, isključivo kroz projekte od kad postojimo, ali s druge strane i taj prelazak na projektno finansiranje, naročito kad su organizacije osoba sa invaliditetom i udruženja koje predstavljaju ugrožene društvene grupe, mora da bude dodatno osnaženo od strane lokalne zajednice. Šta to znači? Pa evo na primjeru, na primjer samozapošljavanja nekog iz romske zajednice. Vi, bilo bi sjajno da neko, bilo koga, generalno, ali kad su... Da im se pomogli da nauče da im pišu projekat ili šta? To je jedna stvar, naravno, ako ćemo, evo pričamo malo pre, bilo uposli se, ako neko krene u samozapošljavanje, uzme neki fond koji postoji za samozapošljavanje, dobro obezbedite mu pravno knjigovodstvenu podršku, 6 meseci, godinu dana. Takođe, morala da bude priprema za organizacije osoba sa invaliditetom za prelazak na neko drugo finansiranje. Pa juče smo čuli u Republičkom parlamentu koliki je problem državi da napravi projektni budžet. A vi s jedne strane namećete pravilo organizacijama koje nisu dovoljno osnažene, koje nemaju dovoljnu podršku za razvoj svojih kapaciteta u smislu menadžmenta, dovoljan broj ljudi, vi namećete jedan način finansiranja koji jednostavno treba vreme i treba dodatna podrška. Jel treba podrška mladim ambasadorima kada je projektno finansiranje u pitanju? Treba svakako, ali ono što je dobro kod mladih ambasadora, to jeste ta lepa priča i ta lepa saradnja koju mi imamo. I ne samo sa medijima, nego i generalno sa drugim organizacijama. Mi smo i prošle godine potpisali memorandum o saradnji sa maltene svim omladinskim organizacijama u gradu i generalno imamo podršku i grada i lokalne samouprave i to nam je zaista značajno i to nam stvarno i koristi i kod pisanja projekata. Prosto mi možda nemamo još uvijek izgrađene potpuno kapacitete svoje, ali to je ono što mi pričamo, imamo 300 ambasadora koji su u Nišu. Ove godine smo otvorili 2 kancelarije u Kruševcu i Novom Pazaru, tako da polako se širi mreža i polako nekako i staju mladi ambasadori na noge, a verujemo da ćemo kako i organizacija raste, da ćemo i dobijati više projekata i prosto biti malo samostalni. Da ne ostanemo dužni, ja bih pre svega pitala Dragana, jer to su neka ljudska prava u pitanju, gledateljka koja je postavila pitanje pre reklama, kako da oni sa 50 godina dobiju posao kod poslodavca koji traže samo mlađe radnike, jer kako kaže, oni su spremni da rade i za džeparac, ali po mogućnosti imaju i da imaju 30 godina radnog iskustva. To kaže, traže poslodavci. Što više iskustva, što manje. Je li to tačno? Šta kaže vaš iskustva? Svaki pojedinac, to može biti predmet diskriminacije, odnosno to može doći do diskriminacije. Znači, ne sme poslodavac, odnosno ne sme niko da čini diskriminaciju na osnovu ličnog svojstva. Na sajtu Poverenice za zaštitu ravnopravnosti ima dosta pritužbi koji se odnose upravo na godine starosti, odnosno gde su poslodavci kao odrednicu ključnu u oglasu za posao navodili godine, a onda se vidi da taj posao zaista nije, kažem, obavljanje tog posla nije preduslov da vi imate toliko godina. Generalno su ekonomsko-socijalna prava, pravo na rad, pravo u ovom trenutku ekonomska kriza je jedan od najvećih neprijatelja, generator povrede ljudskih prava, ali za svaki slučaj posebno treba pogledati, ne možemo kažemo i ne znam konkretno o kakvom poslu se radi, postoje izuzeci, ali sve više pritužbi za diskriminaciju, za utvrđivanje diskriminacije upravo po sličnim osnovama i sličnih razloga kao što je gledateljka navela. Svaki slučaj treba gledati posebno. Nažalost, jesu stariji sugrađani i sugrađanke, pa ja spadam u tu grupu, prosto na neki način nisu u istoj ravni kao i mlađi, ali nažalost nema posla za sve. Mi se trenutno kao društvo nalazimo u velikim problemima, tranzicija košta, ima veoma visoku cenu, tako da vidimo. Odmah da pitamo Snežu, jel se mlađe generacije osjećaju kao privilegovani u odnosu na ovu srednju generaciju? Ispravit ću ja, Dragana, dobro, nije baš starija. U ovu srednju generaciju i stariju ili ne? Da, ja sad upravo htela da dodam nekog, ja mislim da se ne bi složila, ne osjeća se baš kao neka privilegovana generacija. Iskreno mislim da je veliki problem i za mlade ljude, jer da, kao što da kažemo uslovno rečeno, stari imaju taj problem, ok, imaju već previše godine i previše iskustva. Ono što je problem mladim ljudima, i toga smo svi svesni, nedovoljno iskustva, da kada završimo fakultet mi jesmo obučeni, ali ne dovoljno da budemo spremni za tržište rada. I prosto meni negde smeti ono u
tom komentaru kad ste pročitali, mladi su spremni da radi za sitne džeparce, meni to lično smeta, zato što se uvek podrazumeva, ok, mladi su, pa njima može, ajde, oni će i da volontiraju, oni će i da rade za džabe, prosto mislim da to nije negde ni fer. Pa hoće, postoje mladi ljudi, zavisi, zaista to zavisi od osobe, ne možemo generalno da kažemo, ali prosto mislim da nema dovoljno prostora i nema dovoljno razumevanja za mlade ljude. Svakako postoji ona grupa mladih, da kažem, lenjih malo, koji ne žele ni da se potrude, ni da rade, jer svako mora da prođe bar neku fazu tog volontiranja, prosto da bi naučio bilo šta, ali svakako se ne osjećamo kao neka privilegovana. Mislim da je mnogo teško danas za sve mlade ljude da nađu nešto u Srbiji. Generalno za sve je teško. Da čujemo što pitaju gledaoci. Dobro večer, pitajte. Dobro večer, poštovanje, Blagović na telefonu. Slušamo vas. Pa evo, malo ćemo da proširimo vidike kad se tiče grada Niša. Da li ti problema koji gospoda i gospođe i gospodo, kako kaže Šojić, postoji u drugim gradovima, na primjer od Jagodine prema Beogradu, da li Beograd ima invalidi u Beogradu, imaju te probleme, da li mladi u Beogradu, ja znam i tvrdim da mladi u Beogradu za 25.000 nema šanse da rade. Gore ima toliko radnih mesta da možda bira gde hoće da radi. Da li je Beograd otvorio Juru, da li je Beograd otvorio Johnson Electronic, da li je Beograd otvorio ove firme, to nema šanse da priđu u Beogradu. A da gde im ne uplaćuju ni radni staž ni ništa. A ovde ljudi rade za crkavicu samo da prežive. Morate ozbiljno da prihvatite, pogotovo gospodin u sredini koji se bori za ljudska prava. Pa da udaju u vas tal, pa da kaže, bre, ljudi, godine prolaze, svaki čovjek ima jedan život, treba ga ispoštovati. A ne, 20. u Evropu, 25. u ovo, 28. u ovo, i sve gledamo na daljinu. A ovi ljudi sada, pa neka žive dok penzioneri žive, a kad penzioneri umru, e, onda će da se pitaju šta je. Nemojte da nam penzioneri umru. Veoma neozbiljno pristupa i grad. Televizija je okej, zonu, ja zonu volim i gledam je non stop. Imate li neku primedbu? Šta možemo da ispravimo, Blagoviću, jel me čujete? Da. Jel imate neku primedbu? Šta bismo mogli da ispravimo, da budemo bolji u sljedećoj godini? U redu. Ali televiziju zonu će da čuju onoliko koliko grata i hvata te predloge koje se daju od strane ovih dotičnih gostiju. A ako i grad ostane nem na tim stvarima, pa to je za pravdi Boga, to je gore nego koncentracioni logor. Hvala. Jasno, hvala vam što ste se nama, dobro, nismo još stigli do koncentracionog logora, upravo o tome pričamo. Dakle, kakva je uloga medija, koliko ljudi koji vode grad, region, državu, mogu da čuju ono što im poručuju građani kroz medije. Dakle, ne mi smo samo tu negde da pomognemo da vaš glas stigne do ljudi koji vode grad, jer je nekako lakše. Lakše stignemo mi do predsjednika opština, načelnika uprava, gradonačelnika, ministara, nego bilo ko od vas. I tu smo negde da probamo da ispunimo taj naš zadatak, tu ulogu posrednika na kraju krajeva. Mi ne možemo da rešimo probleme, ali možemo, da. Eto tako, pozovemo vas, vi kažete šta je problem, u sljedeću emisiju pozovemo predstavnike koji bi mogli da reše problem. Mislim, vi slažete se ovim što kaže naš gledalac, da je u Beogradu sve lakše za sektore koje vi predstavljate ili ne? Ono što ja znam sada, pričam o Društvu multiple skleroze Srbije, nije tako, kao nije. Što je gledalac rekao, ne. Problem je, kako kaže, da ima, možete da birate posao u Beograd. To jeste problem što se odlazi iz sredina. To nisu Beograđani, to su ljudi, naši sugrađani, da li iz Leskovca, Prokuplja, Aleksinca, Ćuprije, Paraćina. U Beogradu najmanji broj je Beograđana, pravih Beograđana. To smo sve mi, a mi smo s toga što je upravo tako na tom lokalnom našem nivou. Ali, upravo ovakvim emisijama i ovakvim pričama, u učestvovanju u ovakvim emisijama i pričama, mi možemo da podstaknemo. Jer ne možete, vi jednom pričate, pa drugi put, treći put, da vam se ne odazove neko ko je nadležan iz nekih uprava o bilo kojoj temi da pričamo, to već zaista spada u neku nekulturu mene kao sugrađanina. Ali ako mi konstantno ovako pričamo, a počeli smo da pričamo od letos, dosta stvari se promenilo. Moram da dodam samo nešto, ako mogu. Nama je za rad finansiranje invalidskih organizacija za 2015.
je bilo za ovu godinu finansiranje svih invalidskih organizacija 10 miliona na godišnjem. U stvari, to nije bio godišnji nivo, to je bio devetomesečni. Jer januar, februar i mart više nema finansiranja. Retroaktivno ništa ne može da se dobije. Znači, krenulo je od aprila meseca. Za to devetomesečno bilo je 10 miliona u gradskom budžetu izdvojeno za finansiranje invalidskih organizacija. Mi smo invalidske organizacije pisali peticije i pisali peticije i opet tog bajnog 3. decembra, kad je bio Svetski dan invalida, tražili smo da se sredstva za finansiranje vrate na nivou iz 2013. i 14. gde je bilo 13 miliona i 400. Gradonačelnik je to pred medijima rekao i to će sigurno tako da bude. Vraćaju na nivo na 13 miliona i 400, pa je čak rekao, doslovce ovako, neće biti ni 13 miliona i 400, bit će 14 miliona za finansiranje invalidskih organizacija grada Niša. Dobro, to tek mora da prođe kroz Skupštinu, jel? To će sigurno da prođe kroz Skupštinu, ako je gradonačelnik rekao, a teško kad nešto obeća, ne ispuni, uglavnom ne obećava. Kad je ovo rečeno javno u medije, to je, ima svoju težinu. Verujete gradonačelniku? Verujem. Ovog puta verujem. Dobro. Samo da se vratimo na pitanje gledalca koji kaže da je u Beogradu sve lakše ispuniti i kada su ljudska prava u pitanju i osobe sa invaliditetom, čuli smo Olgicu koja kaže da nije baš sve tako, i kada su mladi u pitanju, jel se slažete sa onim što je rekao? Pa, mislim, i građani Beograda dale sudbinu ostatka Srbije u smislu ljudskih prava. Jednostavno, nema tu neke velike razlike. Možda su u Beogradu malo više u prednosti, sad konkretno unutar sektora, moje koleginice i kolege, zato što su bliže nekim fondovima, sad govorim iz ugla organizacije koja se bavi ljudskim pravima, i mesto odlučivanja imaju veću prednost da neke stvari i promene, jer prosto sistemski promene. Ali generalno što se tiče građana, situacija jeste bolja u Beogradu, standard jeste veći, ali sada ne ulazimo u tu analizu. Ali bi se vratio na deo konstatacije vašeg gledalaca, da treba da se prosto svi pobunimo, da reagujemo. Mislim da u našem društvu još uvek ne postoji dovoljno solidarnosti i jednostavno reakcije kada se vidi da jedna društvena grupa ima neke probleme. Sinoć je bio protest ispred gradske kuće Udruženja stanara. To se ne tiče samo tih 100, 200 ljudi, 300 koliko je bilo, 400, nije ni bitno. Tiče se mnogo većeg broja građana. Mnogo malo postoji solidarnosti i volje da se za nečiji, u tom trenutku se čini nečiji problem. Pojavimo svi skupa kad donosimo odluka i svi jasno pokažemo da to tako ne može. Naprimjer, kad su udruženja osoba sa invaliditetom protestovala pre nekog 3. decembra, ne znam, pre par godina, nije bilo drugih da kažu: stanite ljudi, pa to zaista nije u redu. Vi morate da promenite nešto. Hoće kažem da generalno, evo godina koja je nizmak koja je pokazala da ovo društvo ima solidarnost kad je jedna društvena, odnosno kad je jedna ugrožena grupa u pitanju, kad su izbjeglice i emigranti. Tu jeste naše društvo uradilo dosta i svi ti neki incidenti... Doduše, jedno od retkih društva u Evropi koje je uradilo dosta. Upravo to. S jedne strane, mislim, smo pokazali da treba i da postoji ta empatija i odluka da se solidarnost jasno i glasno pokaže. Ali zašto to nije slučaj kad su neke druge ugrožene društvene grupe koje su non-stop pored nas i koje žive pored nas, nažalost, a ne sa nama? Kad je romska zajednica u pitanju, moram da kažem, kad su osobe sa invaliditetom u pitanju, zato što su isključeni iz jednakog života u lokalnoj zajednici, tu nema većeg odgovora i solidarnosti, nažalost. Dobro, tu se, bar mi kao mediji, to mogu da kažem u ime svih kolega na sve tri televizije, trudimo se zaista, bez obzira kako nam izgleda logo ovde iznad glave, zaista se trude sve kolege da se čuje glas osoba sa invaliditetom, da čujemo Snežu šta kaže Sneža, jel su li mladi u Beogradu u boljem položaju nego mladi u Nišu? Pa zavisi u čemu. Evo, na primjer, kultura, sport, ono što vi radite.
Da, ja bi se složila s onim što je kolega rekao, da jesu možda dostupni ti fondovi, prosto jesu tu negde u centru zbivanja i mogu brže da dođu do informacije, brže da ih proslede, to svakako imaju više mogućnosti i generalno za posjećivanje nekih događaja, manifestacija, svakako jesu možda u boljoj poziciji, jeste bolji standard, ali zaista verujem da jeste to tačno donekle, da delimo svi istu sudbinu, da je loša situacija u celoj zemlji i da je loša i za mlade i da se nekako i oni afirmišu i da oni izrastu neke zrele osobe koje će i formirati i svoju sudbinu i koje će formirati neki svoj posao. Tako da možda jeste bolji standard, ali sve to vuče sa sobom, naravno da je ovdje sve skuplje. Tako da nekad i kada ti je sve dostupno, ako nemaš sa čime sve to disfinansiraš, onda je sve to džabe. Nesporno je da je kvalitet života u Beogradu, odnosno i ta ponuda, naročito za mlade. Šta mi u Nišu imamo? Mi nismo imali do pre 5 godina, mislim, bioskop, jedan jedini. Ako ćemo, dok se nisu otvorili Cineplexi. Znači, nesporno je da, nažalost, decentralizovana Srbija na ovakav način kakav jeste, i Beograd puno više vuče, ali s druge strane, evo sad se vratimo na sektor, kolege su tamo više u prednosti da neke sistemske promene rade nego mi iz unutrašnjosti. Na kraju ne mogu bez nas, jer sve ovo što nas čeka, ja opet moram da gledam ka napred, će biti ključno u lokalu. Gledat ćemo i mi ka napred, samo da pogledamo drugi blok reklama, pa onda prelazimo na sledeći segment sa vama još jedno 5-6 minuta na temu kakvi su planovi u sva tri sektora. EPP. Treći deo emisije Pitajte, pričamo sa predstavnicima civilnog sektora, Olgica Pljevačić, Dragan Đorđević i Snežana Andrić, naši i vaši gosti, kako je protekla 2015. Kakvi su planovi za 2016. i kakva je uloga medija u svem onome što su oni uradili u godini koja je na izmaku i gde nas vide u ovoj 2016. Da krenemo od Sneže. Pa što se tiče 2015. godine, mi polako nam se sležu utisci. Evo imali smo sad ovu kreni konferenciju kreativnih industrija koja je jako uspešna bila i jako značajna za naše udruženje jer je trajala 5 dana i bilo onako obimno sve to i organizovati i dovesti sve te predstavnike ambasade i fondacija i društveno odgovornih kompanija na jedno mesto, okupiti 70 mladih kreativnih ljudi koji će stvoriti svoje neke ideje kojim žele da menjuju ovaj Niš. I zaista u prethodni godinu dana smo uradili veliki broj takvih projekata i konferencije i započeli neke stvari i u planu nam je da naredne godine još više radimo. Svakako ono što smo do sada radili, taj program mladih ambasadora se nastavlja i u Nišu i u Kruševcu i Novom Pazaru sa idejom da od oktobra otvorimo kancelariju još 2 grada u Srbiji. Tako da imamo velike planove, imamo velike snove i hrabro guramo napred. A što se tiče naše saradnje sa vama, eto ja sam propustila to na početku da pomenem, ali ono što možda i obeležilo prošlu godinu što se tiče naše zajedničke saradnje jeste ta emisija Like za kulturu koja je krenula u januaru, februaru mesecu i evo prikazuje se još uvek na televiziji Zona Plus svake subote i zaista smo jako ponosni zato što je to jedna onako mladalačka emisija koja prikazuje kulturno dešavanje u Nišu. I mislim da to jeste ono i način na koji... Koju realizuju mladi ambasadori. Mi samo ustupamo prostor. Dakle, nama je bio cilj i za one koji su se verovatno kasnije uključili. Dakle, Like za kulturu, evo skoro godinu dana ide. Sve to rade mladi ambasadori, mnogo toga su naučili u ovih godinu dana. I cilj je mi vama da pokažemo kako oni vide kulturno dešavanje u gradu. Ja se nadam da smo svi zajedno uspeli... Jeste, mi smo zaista zadovoljni. I to je ono što sam i rekla na početku, pustiti mlade ljude da oni kaže šta žele da vide na televiziji, koje su to kulturne dešavanja koje oni žele da prate. Evo mi sad trenutno, evo samo to mogu i da pomenem, realizujemo projekat u saradnji sa gradom Nišom gde hoćemo da pitamo mlade šta je to što oni žele da vide u Nišu od kulturnih dešavanja, pa da to onda podnesemo kulturnim institucijama. E, vidite koji je to program koji će mlade da zainteresuje. I onda mi da pratimo sve to što vi radite. Apsolutno. 2015. 2016. i naša saradnja. Tako smo počeli pa polako i da završavamo u istom tonu. Nažalost, 2015. po meni je propuštena šansa u ogromnoj meri kad su generalno ljudska prava u pitanju u Srbiji i ne mogu da kažem da je bilo nekog ključnog napretka. Što se našeg direktnog posla tiče, to ostalo potvrđuje i gotovo 40% na tom trenutku više građana nego 2014. je potražila neku vrstu besplatne pravne pomoći u 5 gradova u kojima realizujemo ovaj program i opet podsjećanje, prosto fascinantno i nedopustivo da kraj 2015. i dalje čekamo bez sistema besplatne pravne pomoći. Beležimo, nažalost, povećan broj i sudskih postupaka i diskriminacije i ono čime smo se dodatno bavili i bacili fokus jeste diskriminacija romske zajednice.
Samo smo dobili potvrde i dobili na neki način, kako kažem, potvrdu da generalno pričamo o inkluziji ranjivih društvenih grupa, ali se nekako, evo, iz godine u godinu sve to završava i krug se zatvara na nivou onog najužeg socijalnog konteksta, na nivou socijalnih davanja, što apsolutno nije dovoljno. Nadam se da ćemo to polako zajedno u partnerstvu sa mnogim organizacijama koje upravo okupljaju te ranjive društvene grupe menjati u periodu koji nas očekuje. Nažalost, beležimo i zaista drastične slučajeve kršenja ljudskih prava, ugrožavanje bezbednosti i integriteta tu u okolini Niša. Jednostavno, ima još puno posla. 2016. Nadam se da ćemo uspjeti da pokrenemo donosioca odluka da stvore neke sistemske preduslove upravo kod ranjive društvene grupe. Da li će to biti izrada strategija, lokalnih akcijnih planova, uključivanje onih kojih se neki problem tiče, direktno odlučivanje. To je suština jednostavno našeg budućeg rada, da omogućimo da konkretno romska zajednica, ako možemo, pomognemo romska zajednica, još više utiče na rešavanje svojih problema, LGBT zajednica, pa mi u Nišu nemamo, na primjer, nijednu LGBT organizaciju. To dovoljno govori o, kako kažem, okruženju koje nije afirmativno da prihvati različitost u onom pravom smislu te reči. Mediji, vi, konkretno vaša kuća, naravno, saradnja kao i do sada, nadamo se i volio bi da skupa s vama malo više pažnje posvetimo upravo tim društvenim grupama i da zajedno krenemo kada nosimo odluku. Kao što je i bilo. Olgice, što vi kažete? Pa, 2015. godina, zaista ja i ne znam kako smo uspeli da preživimo, kad zato pričam za invalidske organizacije, obzirom da smo na kraju godine dobili sredstva za ono što smo trebali da radimo svih 9 prethodnih meseci, ali i to nešto nam je sada kao pokazatelj da ćemo moći, ja kažem, čini mi se da 12 meseci prethodnih, da smo se svi apsolutno trudili da presipamo iz šupljeg u prazno. To je bilo i pritužbi od strane Osnovnog javnog tužilaštva za neplaćanje komunalnih troškova, za struju, za zakup prostora koji je duplo više poskupeo, pa plus sada tu i PDV. I ajde, to je ostalo sada za nama, nekako nam je laknulo, a neka smo i dobili na kraju godine, ali sad znamo da ih imamo, pa smo mogli da pokrijemo sve troškove što smo dugovali za svih 12 meseci prethodnih. A 2016. samo na vreme da se raspiše taj konkurs, čim se sada usvoji budžet, mi možemo do 15. 20. januara, konkurs može već da bude raspisan, jer budžet, gradski budžet će biti usvojen sigurno za dan, dva, tri, ako ne sledeće nedelje. Znači do 31. decembra sigurno. Da na vreme se raspiše konkurs, da mi možemo na vreme da predamo naše projektne aktivnosti za svih 12 meseci sledeće godine, iako imamo saznanja da januar i februar opet sigurno neće tu da uđe, da možemo da počnemo da funkcionišemo kao savet i da počnemo da se namećemo sa svom tom našom problematikom, naravno pod uslovom da mediji ostanu uz nas, a ne pored nas, i da možemo zajedno da funkcionišemo. Svakako ćemo sarađivati od 2016. kako god se zvao projekat, i da ima i da nema projekata, tu smo da kako taj javni interes najbolje odradimo što je moguće u javnom interesu svih građana tako Niša. Svi smo građani Niša. Hvala vam što ste nam bili gosti večeras. Puno uspeha u 2016. Pratit ćemo sve vaše planove, trudit ćemo se kao i 2015. da budemo uvek na visini zadatka i da prenesemo građanima šta rade vaše organizacije. Hvala i vama puno na pozivu. Hvala vama što ste gledali još jedno izdanje emisije Pitajte. Sve što ste propustili potražite na sajtu tvzonaplus.rs. Već znate, možete emisiju da pogledate i na YouTube kanalu, na Facebook stranici, na Twitteru. Tu smo do novog izdanja. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.